Dobroveče, poštovani gledaoci. Večeras je pred vama u TV Slagalici novi takmičarski par koji čine Nenad Puljezević i Katarina Dinčić. Kogod prati sport, zna ko je Nenad. Bivši rukometni golman reprezentacije Jugoslavije, jedan od najboljih rukometnih golmana ikada. Dobrodošli u TV Slagalicu. Hvala. Danas se bavite i dalje sportom, ali podučavate mlade, budući da ste samo otac četvoro dece. Kako su ove nove generacije? Ili ima neko ko bi mogao da vas nasledi? Među ovim petlićima, da kažemo. Petlićima. Pa dobro, trenutno rukomet malo onako u nekom, da kažem, i rezultatskom zaostatku i nema nekih dobrih rezultata i to se automatski vidi. Deca nisu toliko zainteresovana koliko su zainteresovana za neke sportove koji trenutno imaju malo bolje rezultate. Da, vere i rad i samo rad. Tako je. Da, dobro. Mnogo sreće vam želim večeras i mnogo uspeha, ali i vaši protivnici. I Katarina Dinčić odlično poznaje sport. Ona je po struci šumarski tehničar, ali bavili ste se ženskim fudbalom i to 14 godina. Vrlo neobično interesovanje. Kako je došlo do toga? Pa šta da vam kažem, u to vreme je to bilo stvarno neobično. Atrakcija. Ali jednostavno, to mi se sviđalo. Tako da, I danas pratite fudbal? Naravno. Pa kako da ne, verujem i ostale sportove. Ko se jednom zarazi, tim virusom ne odustaje, ali to je, čini mi se, i najbolje. Da. I vama želim mnogo uspeha večeras, pa da počnemo da stigremo. Evo nama naše slagalice. Evo i prvih slova, njih će za početak odabrati Nenad, izvolite. Stop. Stop. N-a? Stop. Stop. T-o? Stop. Stop. F-r? Stop. Stop. N-i? Stop. Stop. M-a? Stop. Stop. R-z, vreme? Isteklo je vreme, Nenad, koliko je slova našlo svoje mesto u vašoj prvoj reči? Šest. Kako je kod vas, Katarina? Devet. Da čujemo reči. Razmatran. Razmatran. Nemam. A vaša reč je? Zamori. Zamori. Vidite, nemamo tri slova u ponudi. To je razlog zbog koga ćemo prihvatiti Nenadovu reč zamori, a naše razmontiran i sadrži 11 slova. Sada je na potezu Katarina, a ovo su njena slova. Stop. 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 EC. Stop. Stop. R-a. Stop. Stop. T-i. Stop. Stop. D-r. Stop. J-i. Stop. S-k. Vreme. Potrošili smo i drugih 60 sekundi namenjenih drugom delu slagalice. Katarina, broj slova u drugoj reči je? Devet. Odlično. Kako je kod vas, Nenade? Poprobao bih 11. Izvolite, to je još bolje da čujemo. Tradicijske. Tradicijske ili tradicijske, vaše? Tradicija. Tradicija. Odlično, prihvatamo Nenadovu reč. Naša je restrikcija i sadrži 11 slova.
Naši takmičari nastavit će da se kupljuju poene i tokom igre Moj broj. A prvi broj kom idemo u susret je, Nenade, koji? Stop. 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 515. Stop. U ponudi su brojevi. Stop. 2, 3. Stop. Stop. 9, 4. Stop. 15. Stop. 100. Vreme. Možemo da prekinemo vreme. Ste saglasni oboje? Odlično. Izvolite, Nenade. Tačan broj. Isto. Čim prekidemo vreme, to je to. A sad da čujemo kako ste došli do broja 515. Otvorena zagrada. 3 plus 2. Zatvorena zagrada. Puta 500 plus 15. Nažalost, Nenad je upotrebio broj 500. Prosto dogodilo se ili nema objašnjenja, jel? Pa nema, mislim, nema ni o ponudi. Da, dobro, bit će bolje u drugom delu, ali ovo je šansa za Katarinu, pa da čujemo kako je ona došla do broja 515. Otvorena zagrada, 9 minus 4, zatvorena zagrada puta 100 plus 15. I to jeste broj 515 koji vam je doneo prve poene, a kompjuter je računao na ovaj način, 100 puta u zagradi 3 plus 2, zatvorena zagrada, plus 15. Evo i drugog broja, njega će pronaći ili odabrati Katarina, izvolite. Stop. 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 To je broj 828. Stop. U postupku računanja koristit ćete brojeve. Stop. 75. Stop. 72. Stop. 20. Stop. 100. Vreme. Katarina, broj je bio zahtevan ili ste došli do tačnog broja, odnosno 828, ne? Već? 807. Vi, Nenade? Tačan broj, trebalo bi ovog puta. Ajde da čujemo, malo verujemo u vas, naravno, izvolite. Otvorena zagrada, 100 plus 20, zatvorena zagrada, puta 7, minus, otvorena zagrada, 7 plus 5. Zatvorena zagrada. To je to. Odlično. Da vidimo šta kaže naš računar. Pa kaže isto što i vi. Nećemo zato čitati ovaj postupak. Idemo dalje. I evo nas na početku naše treće igre. To je igra Korak po korak. Večeras je njen početak određen ovim korakom. Ima svoj procenat. Nenade? Verovatnoće. Ne. Šta vi kažete, Katarina? Dalje. Evo drugog. Može da bude precizan. Recite. Rezultat. Ne. Dalje. Treći korak glasi, ako je i neprecizan, nije strašno. Nenade? Dalje. Katarina, vi? Dalje. Idemo u susret sledećem koraku. Može se naći i na gradilištu. Izvolite. Dalje. Katarina, vi? Dalje. Može da bude nebeska udica. Šta kažete? Nenade. Pogodak, šut. Šut, tako je, odlično. I evo preostala dva koraka. Može da bude šrauba i može ići u okvir gola ili van njega. 9 poena za Nenada nakon prvog dela ove igre. I evo nas na početku drugog dela. Vi ste, Katarina, u prednosti, stoga slušajte. To ime pesme Roka Granate.
Dalje. Šta kažete? Šta kažete vi, Nenade? Dalje. Evo drugog. I prepeva Dušana Jakšića. Katarina? Nenade, vi? Dalje. Evo trećeg. Kao i pesme Prljavog kazališta. Jel vam pomogao korak? Dalje. Vama, Nenade? Dam ništa, dalje. Evo četvrtog. Ime je slavne umetnice performansa. Šta kažete sada? Dalje. A vi, Nenade? Marina. Tako je, to je Marina. I evo preostale tri, to je naziv za Manju Luku. Kada je Maljković, bavi se košarkom. Kada je Perazić, bavi se muzikom. To je Marina, a za vas, Nenade, novih 13 poena. A nova šansa za poene za naše takmičare zove se skočko. Evo prve kombinacije koju traži Nenad. Dva pika, dva trefa. Da vidimo drugu. Dva herca, dva kraja. Jedan pogođen. Herci, tri zvezde. Dva pogođena, jedan na dobro mesto. Skočko, herci, zvezda, skočko. Odlično, to je ta tačna kombinacija koja vam je donela novih 15 poena. Vi ste na potezu, Katarina, pa da vidimo. Vidimo kako će izgledati prva kombinacija. Skočko, skočko, tref, tref. Odlično, tri pogođena od kojih jedan na dobro mesto. Tref, skočko, tref, pik. Dva pogođena. Skočko, herc, pik, skočko. Dva pogođena, sada je samo jedan na dobrom mestu. Tref, skočko, karo, tref. Dva pogođena. Tref, skočko, zvezda, zvezda. Isto. Tref, skočko, skočko, tref. Jedan je dosta za tačnu kombinaciju. Pokušajte vi, Nenade. Tref, skočko, skočko, pik. Ne, tačna kombinacija glasi tref, skočko, skočko, skočko. Evo je naših spojnica, koje su postale mnogima omiljena igra. Prvi zadatak je zaista izuzetno lep. Spećemo imena naših glumaca i njihove nadimke. Nenade, Miodraga Petrovića znamo još i kao... Čkalja. Tako je. Stevan Gardinovački. Recimo Mrgud. Ne. Miodrag Radovanović. Mrgud. Tako je. Dragomir Bojanić. Gidra. Odlično. Slobodan Perović. Baja. Ne. Dragoljub Milosavljević. Neka on bude Baje. Ne. Jovan Janićijević. Borduš. To je to. Ljubiša Samardžić. Smoki. Tako je. Velimir Živojinović. Bat. Tako je. I Srđan Todorović. Žik. Odlično, nije loše. 7 poena za vas. Evo vaše šanse, Katarina. Stevan Gardinovački. Baja. Tako je. Slobodan Perović. Slobodan Perović, Cica. Tako je. I naravno još Dragoljub Milosavljević. Gula. Tako je. Odlično. Nije loše, 3 poena. A evo i drugog dela spojnice da vidimo šta nam je zadatak. Naši takmičari povezivaće države sa životinjama koje su njihovi nacionalni simboli. Katarina, koja životinja simbolizuje Tajland? Recimo lemur. Ne, Francuska? Kondor. Ne, Kipar. Kuna. Ne, Australija. Kengur. Tako je, Gabon. Kondor. Ne, Hrvatska. Kuna. To je to, Kolumbija. Lemur. Ne, Rusija. Medved. Tako je, Španija. Bik.
vino i Madagaskar? Muflon. Ne. 4 poena za Katarinu, a evo prilike za Nenada. Tajland? Slon. Tako je, Francuska? Petal. Odlično, Kipar? Muflon. Tako je, Gabon? Panter. Odlično, Kolumbija? Kondor. To je to, i Madagaskar? Lemur. Odlično. Pred nama igra Ko zna zna i večerašnje prvo pitanje glasi ovako. Koji američki državljanin je bio prvi premijer Savezne Republike Jugoslavije? Nenade? Milan Panić. To je tačan odgovor. Evo drugog pitanja. U kom naselju Beogradske opštine Palilula se nalazi kazneno-popravni zavod? Još jednom se javio Nenad. Padinska skela. Odlično. Evo trećeg. Koji je od tri vrhovna božanstva hinduizma ima epitet uništitelja? Šiva, Višnu ili Brahma? Katarina? Šiva. To je tačan odgovor. Evo novog, četvrtog po redu. Koji grad na severu Norveške je ugostio i Zvezdu i Partizan, a ima i najseverniji univerzitet na svetu? To je Tromso, Tromse ili Trumse. Sada ćemo otvoriti peto pitanje. Koji američki bend je poznati pod skraćenicom RHCP? Nenade? Red Hot Chili Peppers. Tako je. Evo šestog. U kojoj državi se nalazi autonomna regija unutrašnje Mongolija? Nalazi se u Kini. Koje grčko slovo označava konstantu kojom se množi kvadrat poluprečnika da bi se dobila površina kruga? Katarina? Ro. Ne, već pi. Evo osmog. Ko je režirao film Bitka na Neretvi iz 1969. godine? Nenade? Da nije Veljko Bulajić. Upravo on, tako je. Preposlednje pitanje glasi. Boršč je vrsta salate, peciva ili čorbe? Katarina? Boršč je vrsta salate. Šta vi kažete, Nenade? Čorbe. Tako je, to je čorba. I evo, poslednjih pitanja za večeras. Iz kog našeg grada je dvostruki prvak Evrope u muškom rukometu metaloplastika? Nenade? Šabac. Kakvo pitanje, šta kažete? Idemo dalje. Na početku smo prve asocijacije. Otvorit će je Nenad, to će biti polje. A3. Limun. Žut. Ne. Polana. Ne. Katarina? A4. Med. Dalje. Idemo dalje. A2. Crni. Dalje. B1. Kancelarija. Kolona A, čaj. Tako je. Kolona B? Kolona B, pribor. Nije. B4. Drveni. Sto. Ne. B3. Odbrana. Dalje. B2. Praksa. Advokat. Tako je. Na B. Tako je, tako je. Čaj, advokat. Ili idemo dalje. Da nije konačno komora. Nije. V4. V4 ste rekli. Irci. Dalje. V1. Skordist. Dalje. G4. Filmski. Kolona G, grad. Ne. G3. Bitka. Dalje.
Jedva. Trka. Požurite. Da nije G... Recite. Nije bilo vremena. Maraton je bilo pod G, a pod V Kelti. Čaj advokat Kelti i maratona se dovode do konačnog rešenja. To je Boston. Bostonska čajanka, serija Bostonski advokati, košarkaški tim Boston Celticsi i Bostonski maraton. Verujem da će naši takmičari brže rešiti drugu asocijaciju. A kako ćemo početi, Katarina? A4. Otvoreno. Pod A pismo. Ne. Nenade? A3. Talasi. More, kolana. Tako je, more. Konačno, okean. Nije. B4. Mo. Pod B, Monika Seleš. Ne. B3. Krsna. Kolana B, Slava. Ne. B1. Remeta. Crno. Ne. G4. Sportski. Kolona B, mala. Tako je. More, mala. Kolona G, tim. Nije. G1. Kupe. Da nije konačno lađa. Nije. V1. Pripravno. Kolona G, auto. Tako je, auto ili automobil. A ovde smo imali pripravnost. Dalje. Idemo dalje. V4. Lažna. Uzbuna, po dve. Odlično, i sad nam dajte konačno. Sirena. Tako je, sirena, odlično. Sirene su legendarna morska stvorenja. Andersenova mala sirena je jedna njihova verzija, sirena za uzbunu i automobilska sirena. Večeras je pobedio Nenad Puljezević i to ovim brojem poena. 164, dok je Katarina Dinčić sakupila 33 poena. Čestitam, Nenade, bilo je dobro. Hvala, pa bilo je dobro, ali žao mi je što sam pogrešio za broj i žao mi je što se nisam setio ranije ove sirene. A dobro, da, ono za broj je prosto, eto, fenomen koji se događa. Tu nema drugačijeg objašnjenja, ali dobro. Dobro, lep broj poena, pobeda je tu, pa dobro. Katarina, moglo je bolje, ali srećom sutra je uveče pred vama još jedna prilika. Ja verujem da ćete pokazati bolji rezultat. Dobro, ali sve u svemu nadam se da nije bilo loše iskustvo, bar ovo za prvi put u TV Fagalici. Dobro. Idemo u susret i toj novoj emisiji. Dakle, sutra uveče gledat ćete još jedan susret Nenada i Katarine. Ja vas pozivam da budete sa nama u 7 sati na prvom programu RTS-a, a znate da imate mogućnosti i na internetu. Jedna mogućnost je naš zvanični YouTube kanal i tu je naša internet platforma RTS Planeta, pa odaberite način koji vama najviše odgovara. Važno je da smo zajedno. Sve najbolje vam želim.